Zamenik generalnog sekretara NATO-a Mirče Džoana izjavio je da će uskoro doći do širenja ukrajinskog sukoba i povećanja intenziteta neprijateljstava. On je u intervju rumunskoj novinskoj agenciji Agerpres ocenio da je ruska vojska već prešla u ofanzivu, ali da zasad njeni napadi nisu naročito masovni. Zamenik Jensa Stoltenberga u nastavku je naglasio, očigledno je da se Rusi spremaju za veća vojna dejstva. Prema njegovim rečima, Ukrajina također želi da krene u kontraofanzivu. Džoana je uveren da će se sukob širiti i intenzivirati u narednim mesecima kako se vremenski uslovi budu poboljšavali. Uskoro će doći, upozorio je, do sukoba velikih razmera između ruske vojske i oružanih snaga Ukrajine. Zemljama koje podržavaju Kijev, on je poručio. Ukrajinska vojska će trošiti ogromne količine granata, tako da Severnoatlantska alijansa mora da reši sve probleme sa njenim snabdevanjem, oružjem i municijom.